Sama pomisao na groblje u mnogim ljudima budi jezu, pa se odlučuju da, ako već ne moraju, izbjegnu da prolaze pored ovog mesta. Kada se na groblju desi bilo šta neuobičajeno, većina ljudi se odseče od straha, a prizor koji su meštani zatekli na groblju u Novoj Pazovi mnogo je više od toga. Naime, muškarac je sa maskom na licu mirno sedeo ispred jednog groba, što je prolaznike izbezumilo. Možda to ne bi bilo toliko strašno da maska nije izgledala kao iz horor filmova i da nije sedeo tako nepomično. Ljudi u početku nisu bili sigurni da li je u pitanju lutka ili živa osoba, a Novom Pazovom se proširila priča da je u pitanju sekta koja sprovodi bizarne rituale na groblju. Išla sam na grob svom bratu, sa mužem i ćerkicom. Kada smo ga ugledali, ćerka je krenula da mi pokazuje prstom i govori: "Mama, vidi onog čiku." Povukla sam supruga za rukav, a u tom trenutku muškarac koji je sedeo na grobu je okrenuo glavu. Imao je zastrašujuću masku. Dete mi se strašno preplašilo. Vrištala je od straha. "Brzo smo se udaljili sa groblja," rekla je vidno preplašena Marija. Kako se saznaje, muškarac na slici nije izolovan slučaj, već ima nekoliko članova. Da li je zaista u pitanju sekta ili pak neslana šala, za sada nije poznato, ali svakako nikome ne bi bilo svejedno da zatekne ovakav prizor na groblju, posebno kada padne noć.